Odbojkašice Spartaka u nastavku Superlige dočekuju ekipu Kolubare. Subotičanke nisu mogle ni da pretpostave da će posle 4 odigrana kola biti na vrhu sa maksimalnim brojem bodova. Ali sa druge strane, rad i upornost se isplatila kako kod devojaka, tako i u stručnom štabu. Pa ja mogu da kažem da sam jako zadovoljna s obzirom na to da imamo 4 maksimalne pobjede, u stvari bez izgubljenog boda. Najviše bih obratila pažnju na utakmicu sa Partizan Vizurom i sa Lajkovcem, jer su to dve utakmice koje su jako bitne za ovu sezonu. Ekipa Kolubare je u odnosu na prošlu godinu malo oslabljena. Ona jeste trenutno u donjem domu tabele, ali to ne mora da znači da mi treba da se opustimo. Naša igra treba da bude maksimalna, treba da se fokusiramo, da ispoštujemo taktiku koju ćemo dogovoriti ove nedelje i da igramo maksimalno i da uzmemo maksimalna 3 boda. Subotičankama sada sledi da odigraju 2 utakmice na svom terenu, a umeđu vremenu odigraće i kup utakmicu. Biće to dobra igra, kažem, daćemo sve od sebe i nisu one toliko naivne, ali nismo ni mi. Malo su oslabljene u odnosu na prošlu godinu, ali očekujemo dobru igru. U petak novu pobedu, maksimalno 3 boda i pune tribine. Utakmica između igračica Spartaka i Kolubare igra se u petak u hali sportova od 19 časova.